o Bogu. Mora će presušiti, planina će se srušiti, ali Hristova slava neće proći. Smrt je preobražaj, ne bojte se smrti, bojte se suda Božjeg. Zamislite kako vam srce kuca kad ste pred profesorom na ispitu. Koliko je strašnije stajati pred Bogom na sudu. Božja veličina se ni sa čim ne može uporediti. Kad izgovaraš ime Gospoda, ustani i prekrsti se. Neprestano stremi ka Bogu. Bog će ti, videći tvoje stremljenje, dati sve što ti je potrebno. Ne ostavlja Gospod čoveka, čovek ostavlja Boga. Pakao je razdvojenost od Gospoda. Pravednik se ne boji Boga.